Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. On nije imitator. On nije glumac. On nije pisac. On nije muzičar. On nije satiričar. On nije copywriter. On nije još mnogo toga. Ali je ipak pomalo sve od toga i još mnogo više. Dame i gospodo, jedan i jedini, Dragoljub Mićko Ljubičić. Dragoljube, dobroveče. Ivane, dobro i tebi veče. Čast mi je velika što si me udostojio svog vremena. Znam. Jurio si me godinu i po dana. Yes. Ali dobro, znali smo da će doći taj dan. Kad tad. Mada je sad ovako malo neobično da sad ja kao tebe nešto ispitujem, ali je uobičajeno da ćeš ti da imaš svoje monologe, kao inače kad se družimo, tako da sam navikao. Lagano više. Lagano, evo. Pa dobro, dugo se i znamo prema tome. Imamo pravo da znamo jedan o drugom sve. Jer ono sve što znaš o meni... Da, ovo više pričamo zbog ovih drugih ljudi, a ti i ja znamo sve. E, reci mi, da li si mi to nekada rekao ili nisi, otkud Mićko od Dragoljuba? Treba si da si Draža? Da. Ili Gagi? Ili Gira, ili Ljuba. Ili nešto. Ili Ljuba. Pa to mog pokojnog oca bi trebalo pitati, a pošto je pokojni, ne možemo. Ali on je rekao moje mami i kaže, rodi mi Miću, kupit ću ti Fiću. Neke 61. godine. A onda sam 62. ja se materializovao i trebalo je da budem vojin. Po pokojnom profesoru, doktoru Vojinu Šuloviću, koji mi je spaso život. Mene muškarac poljubio već po izlasku iz majke i dao mi vazduh jer sam se gušio. Ozbiljno? Da, poluugušen iznet iz mame. Pa vidi se da si malo nedonošče. A da. Zato ja volim da gušim tokom celog života, zato što su mene gušili do tad. I trebalo je po maminom da se zovem Vojin. Ona je navijala da budem Vojin po Vojinu Šulović, koji mi je spasao život. Međutim, moj otac je rekao, ne. Ono za Miću to zaboravi, nego ćemo Dragoljub. Da, i za Fića ne, Fić je došao. Došao. Nisi bio Fićkon? Nisam. Ali je Ali Dragoljub je po dedi. Dragoljub, moj deda, učitelj, inače iz Karana kod Užica. Prva generacija učitelja, do tad su mi svi u familiji Ljubičića bili popovi. A po maminoj liniji oficiji. Bili su i generali neki. Da, ali kažem, deda je bio prvi učitelj. Dobro, ovaj general Nikola meni nije rođeni deda. On je dedin brat od strica. I on je prvi vojnik u familiji. A dobro se tada bilo prezivati Ljubičić? On je bio Bog i Batina. Ja sam u vojsci, znaš kako, u Užicu sam bio u vojsci. Užicu, da. Slučajno. Da, tako sam namestio. Prvo je pisalo Kičevo, pa je neko precrta to Kičevo i dopisao Užice. A pritom nisam pokušao nešto se vadim na dedu, ali su oni znali da mi je deda Nikola. Pa su me povremeno zvali neki potpukovnici tamo i politički komesari. Da me pitao, je li hoće li deda da dođe ili ne? Pa rekao, ne znam. Nedavno mi se javljao, nikad mi se nije javio, dva puta sam ga vidio u životu. Kaže, razmišlja se da dođe. A njegov dolazak je značio Gina. Gina je Generalna inspekcija Narodne armije. I kad ti dođe Gina, a pošalje je savezni sekretar za Narodnu odbranu, današnji bi bio ministar, nadrljao si. Mislim, kao kasarna, kao puk i tako dalje. Međutim, to se nikad nije desilo. Nikome nije drndao u vojsci, ali ja nisam nešto mnogo to ni zloupotrebljavao. Nije bilo potrebno. A šta si htio da budeš kad si bio mali? Pa ako misliš posle i pored onih klasičnih pilota, kauboj, indijanac, teo sam uvijek budem indijanac, ali sam u stvari imam jednu želju koja nikad nije ostvarena, a to je da budem Zoro.
Zoro Osvetnik. Dobro, to nije loše. Da, to je ovako jedna, po mom mišljenju, bila viteška uloga koju sam kasnije preneo na neke druge stvari. Nisam baš bio Zoro, ali sam pokušavao da štitim interese građana. Kako? Pa tako što sam bio uvek na onoj strani gde nije vlast. A šta si sad po zanimanju, kada ovako, pošto se baviš različitim stvarima, i šta je onako kad te zaustave neki organi, šta kažeš, šta si po zanimanju? Pa kad me zaustave organi, vrlo često me, najčešće me prepoznaju pa me i ne pitaju, za njih sam glumac. I to sam ustanovio da me svi spontano potpisuju kao glumac. Ja se više ne bunim jer ja inače nisam glumac. Nisam profesionalno ni aplicirao, ni bio na akademiji, ni položio, ni bavio se profesionalno glumom. Ali najčešće sam se bavio glumom. Pa sad, da li ćemo to nazvati amaterskom glumom, primenjenom glumom ili kakvom god. Uglavnom, dosta sam tu te svoje talente glumačke koristio. A najteže mi je uvek bilo da u tim formularima gde pišeš zanimanje, uvek je kratka ona linija bila. Nisam mogao da napišem sve ono što me zaista zanima. Onda sam često pisao, zanima me puno toga. Po zanimanju? U zanimanju zanima me mnogo toga, da. Ne znam šta bi napisao, stvarno. Voleo bi puno toga da budem i sve to što sam u stvari želeo da budem, ja sam kroz neki aspekt svog života i karijere donekle i ostvario. Dobro, možda za sve ljude koji ne poznaju sav taj tvoj opus. Hoćeš da nas posetiš? Čime se sve baviš? Čime se sve bavim? Pa hronološki gledano... Šta te zanima? Znači, da, šta me zanima, to je drugo. Jer ja sam na početku počeo da se bavim pravima, pa je profesija... Zašto? ...šla u recycle bin. A zašto si upisao pravo uopšte? Zato što je trebalo da idem u vojsku pa da na brzinu upišem neki fakultet posle gimnazije. Ja sam prva generacija koja je posle gimnazije sa 18 godina otišla u vojsku, 80. godine. To Kičevsko Užice, jel? Da. I trebalo je nešto upisati, a bio sam dobar đak u gimnaziji i pošto je to bila klasična gimnazija, samo na osnovu uspeha u gimnaziji sam upisao prava. To je bio fakultet koji je mogao bez prijemnog da se upiše samo na uspeh. I još to upisao na brzaka. Ne znajući u stvari tačno šta ću tamo, ali ne znajući ni šta ću. Jer taj fakultet koji bi ja da pohađam, taj vjerojatno ni dalje ne postoji ovde. Dobro, ali tada te već privlačila gluma tada, recimo? Ne dovoljno da bi otišao na prijemni. Nikad dovoljno. Ne. Možda me više privlačila kombinacija glume i režije. A opet ni to dovoljno da bi otišao. Drugo, bavio sam se muzikom. Ja sam... Pričao si o tome šta je redom nekim, ja sam završio nižu muzičku školu, svirao violinu, pa posle uz to klavir paralelno, pa onda sam uzeo gitaru pa se ovladao nekom gitarom. A bio si u gimnaziji koja je poznata kao rasadnik? 11. gimnazija je rasadnik muzičkih talenata bio. Lucky Pingvini, Zana, Električni orgazam, Džakarta, Hipnotisano pile, Petar iz Livuci. Tvoj bend. Da, moj bend. EKV? EKV jednim delom. I posle te muzike, odnosno posle završene niže muzičke škole, sam odustao i od toga nisam želeo da se bavim muzikom. Ja ne volim reproduktivnom muzikom se bavim, da sviram tuđu muziku. Volim da je slušam. Kad neko bolji, virtuozniji svira, ja nisam bio nikad nekakav tehničar, bog zna kakav. Ali sam se bavio posle muzikom u tim grupi Petar iz Zli Vudci i Kapetan Belcanto. I bilo je tu nekih uspeha, svirki, devojčica, znaš već kako to ide? Sviraš gitaru, da bi te... Jesi ti svirao? Svirao gitaru i pevao. I pevao. I klavijature, naravno. Dobro, i onda nakon prava ti si tri godine, tako? Da, ja sam apsolvirao drugu godinu prava. Ja sam 3 ili 4 godine proveo na drugoj godini prava i stekao pravo da dobijem diplomu druge godine prava. Da je bilo takve diplome, ali nije. Onda je naišao moj poznanika, kasnije i drugar, Saša Kovačević, kad sam ja u nekoliko navrata na hodniku pravnog fakulteta imitirao te profesore, zavitlavao se, pričao viceve, šta već nisam radio. I u stvari bavio se onim čime ću se baviti kasnije. I kaže, aj bre dođi u indeksovo pozorište, ja sam sad urednik tamo u radio pozorište. Trebaju nam takvi, nešto smo se raspali u poslednje vreme, ima nas malo.
Ja to je odem... koja godina? Pa to ti je 80. Treća, četvrta. Ja imam 21, 2 godine. Odem tamo i ostanem. Tada je kroz Indeksu radio pozorište prolazilo puno sveta, ali nisu se baš svi zadržali koji su došli. Se bavili dok su bili studenti time. Da, ne, hoću da kažem, nisu se svi snašli ispred mikrofona. Čak i neki koji će kasnije postati veliki glumci, tipa Manda, koji je bio božanstven, divan glumac, ali ja se sećam da je bio jednom prilikom posle, znači, mog dolaska tu, i probao je da, međutim, nešto nije se on tu snašao. Interesantno. A vrlo je snalažljiv, inače bio iz kamere ispred. Ali samo mikrofon, to je jedno ograničenje. Znaš, i oni koji su se bavili glumom kasnije, to je kao da ti neko veže ruke, pa ti kaže igraj košarku. Dakle, imaš samo glas. Nemaš više mimiku, nemaš tišinu, nemaš pogled, nemaš izraz, nemaš suzu, nemaš... Sve moraš da odglumiš glasom. I tu se ne snalazi baš svako. E, ti koji smo se snalazili, mi smo i ostajali u Indeksovom radio pozorištu i to je jedan božanstven period koji je potrajao od neke tako 83. pa do, boga mi, tako 96. na radiju, a još 4-5 godina na sceni. A jeste tada, jeste tada ukapirao da će ti to biti jedno od zanimanja? Pa ja sam osetio, znaš, kad sam došao ispred tog radijskog mikrofona... Prvo si bio glumac, jel? Da, Car Lazar sam bio u emisiji, pazi, koja se zvala Boj za Kosovo. Ja sam, dakle, sa 21 godinom učestvovao u prvoj emisiji u Indeksu radio pozorištu koja se zvala Boj za Kosovo. Znači, i tad je Kosovo bilo aktuelno i evo do dana... Evergreen. To je Evergreen. I nije rešeno. I, i bio sam Car Lazar. Znači, velika uloga u smislu, moraš da glasom dočaraš cara, pa još Lazara, odnosno kneza, ali mi smo ga zvali svi car, ili tako. I izgleda da se to dopalo ovim urednicima tada. Pošto je to... To je glas koji je morao ovako da se prikaže. Ajde, Ivane Kosančiću, moja se cima što je Kosančić, to nije Stanković kao ti. Milan Toplica, Kosančić Ivan, pisar, koga je Petrući glumio kao Albanca u to vreme. Mi smo ginuli na njegovu imitaciju Albanca. To je bilo savršeno, to je bilo smešno. Šta god kaže kao Albanac, to je bilo urnebesno. I onda Neša, pokojni Radulović, je bio... Neša Ivan iz Leptira, poslednji kraj. Leptir, da. On je bio Ivan Kosančić, ja sam bio Car Lazar, ovo je bio Albanac ili pisar, koji sve što Ivan, što Car Lazar diktira, kontra piše. Ovaj kaže, šalji vojsku. A ovaj, Ivan Kosančić kaže, šalji vojsku, Car Lazar. A ovaj kaže, nemoj da šalješ nikoga. Ovaj kaže, Lesi će se vratiti kući. Ovaj kaže, nemoj, ne vraćaj se kući, Lesi, već ostani tamo gde si. I takve poruke. Dakle, vrlo brzo sam shvatio da duša mi je ostala tu, ispred radijskog mikrofona. To, osetio sam to kao svoje. I nikad me to, evo, do dana, to nije napustilo. To je meni prva i najduža profesionalna ljubav, radijski mikrofon. Ja i dan danas najviše volim da radim, mislim, najviše. Ništa manje nego na sceni ili na ekranu. A sve sam probao, znači i veliki ekran, i mali ekran, i scenu, i radijski mikrofon je i dalje za mene čaroban, zato što te reklame koje radim, a one su ubrzo došle posle radio pozorišta, jer su me pozvali tamo da zbog glasa i dikcije pomognem kao spiker. Dragana Marković, danas Kautski, nas je naša zajednička poznanica, nas je, me je pozvala, kaže, ajde, dođi, trebaju nam takvi glasovi, kaže, da čitaš reklame na radiju. Super je to, kaže, zaradit ćeš neku kintu. A tu su kratke, za 10 minuta pročitaš 10 reklama i to je to. A znaš kako su to reklame? Radio TV Revija u Novom broju donosi. Zašto je Ivan Stanković otišao iz Sačija? Zašto je Sači ostao bez Ivana Stankovića? Mislim, su sve ono kao bulec vesti i tako dalje. Dakle, vrlo nekreativno. Samo oglasi. I takvih desetak oglasa za, ne znam, TV Novosti, TV Reviju, Dugu, poneki proizvod. I dobiješ neke pare za to u 20 nekoj godini, džeparac, kao šećer. I kad si počeo da imitiraš na radiju?
Pa ja sam s imitacijama počeo se zezam još u gimnaziji. Ja sam imitirao Tita u vreme kad je bio živ, 76. 7. godine. I, što je bilo hrabro. Ma ne da je bilo hrabro, nego je bilo... Ludo. Lud, što to radi. Ja sam tad pričao, mislim, bogohulne stvari u stihu. Imao sam pesmicu Naš je broz izlapeo skroz. Malo jede, puno spava, ne zna guza, ne zna glava. Mislim, hoće ti kažem... To bi mogo sada da u svoju biografiju kažeš bio sam borac protiv komunizma, disident. Ja sam uvijek volio da budem borac protiv aktuelne vlasti. To je lepo. Nikad me nisu inspirisale bivše vlasti. Kako je on umro, tako ga više nisam imao potrebu da... Mada sam ga radio, lažem, imitirao sam ga 90. godine u predstavi. Ali to je nešto drugo bilo. To je kroz... Nije tu on bio kritikovan u toj predstavi Indeksovog pozorišta, nego je on bio korektiv. On je bio faktor koga prizivaju, podsjetit ću te koja je predstava bila, ne ostavljajte me sa mnom, Himna svira, gde se 90. predvečerje ratova u Staroj Jugoslaviji, kada se grupa tadašnjih političara, Vuk Drašković, Tuđman, Milošević, Ante Marković i Rugova, skupljaju u šumi, naoružani, sedaju na panjeve, odnosno, kako ovaj jedan kaže, zapanje se, i počnu oko vatre, a pazi, vatra se sastoji od... Šest buktinja. Od šest buktinja iz grba Jugoslavije, počinju da se raspravljaju i svađaju. Anticipirali smo ono što će vrlo brzo godinu dana posle toga doći u Hrvatskoj, a dve godine kasnije u Bosni, kao i nadrealisti. Znači, imali smo neki osjećaj za te stvari. I ja sam tad bio Tito koji je u jednom trenutku, oni prizivaju duhove, ne znaju koga da prizovu i ne znaju ko će se pojavi. I pojavi se, prilikom te seanse prizivanja, pojavi se Tito kroz lik Miloševića. Pazi. Mislim, zgodno se namestilo, pošto ja nisam znao da imitiram Tita, a i plus nekako i on je imao svoju argumentaciju zašto baš kroz Miloševića došao. I Tito ih onako ispreslišava tokom ostatka predstave, znači ostatka tokom druge i treće trećine predstave ih ispreslišava i na kraju ode i vrati se Milošević, a ovi se razbeže. I pritom svako zgrabi po jednu buktinju, i simbolično, naravno, se raspadne zemlja. Vidoviti Mičko. Pa, Saša Kovačević, on je započeo tu ideju, a cela ekipa je učestvovala u pravljenju te emisije, te scene. I to je prvo što smo radili sa pokojnim Rakom Đokićem. Dakle, to je videlo jedan deo Jugoslavije, te stare je video tu predstavu. Ostale više nisu, samo Srbija. Znači, su počeli ratovi. Tu si počeo da, kao glumac... Znači, tu sam iz radija izašao na scenu. Pa si onda krenuo ka imitacijama, a istovremeno si krenuo i da pišeš. Da. Krenuo sam da pišem i scenarije za Indeksova pozorišta sa Vojom Žanetićem. I on i ja smo radili sedam scenarija za narednih sedam predstava. Koje smo radili do 2000-te. I to mi se dopalo. I tu sam se pronašao i onda sam u jednom trenutku to proširio, pa sam napisao i svoju knjigu Nacionalni park Srbija. Dobro, doći ćemo do te knjige koja je posebna. Izašao sam sa scene, pa sam... A ovo na sceni je jedno posebno isto iskustvo i to nisam isto prestao da radim. Ja to što mi se dopadne, nikad posle više ne prestanem da radim. Ja počnem da nastavim da nekako, koliko mogu i umem, usavršavam. Jer teško je naći baš neke... učitelje za to na ovim našim prostorima. A kako se ta imitacija rađa? Imitacija? Da. Imitacija je nešto što je stvar sluha i reproduktivnog aparata, znači govornog. I sluha u tom smislu što čuješ, dovoljno dugo slušaš kako neko priča, gledaš njegovu mimiku, njegovu posturu, glave, glasa, mimike, lika, jer sve to utiče na glas. Ali ono najvažnije je u imitaciji, barem u onoj imitaciji kako sam je ja shvatio i kako je koristim, nije ta imitacija glasa, nego imitacija ulaženje u dušu, ulaženje u karakter, ulaženje u lik, koje bi mi onda omogućilo i omogućavalo mi je da najnormalniji razgovor vodim
kao taj lik. I kad počnem da pričam kao on, ja ne pričam samo kao on, nego i razmišljam kao on. Odnosno, tu izlaze floskule koje izlaze iz tog karaktera. E, to je ta, ajde da je nazovemo, karakterna imitacija, koja ne služi samo da za 10 sekundi nekog, ne znam, nasmeje ili fascinira kako ja, što je dobar glas, skinuo glas, nego može da izdrži tokom cele predstave. Zato što pričaš dramski tekst. Samo je dodeljen liku vrlo određenom istorijskom, i to po pravilu, mene uvek to motivisalo, aktuelnom šefu države. Imalo je tu, voleo sam tu Ivicu uvek da budem tako na granici to, i gledao sam te face u publici ljudi koji kažu čovjek, ne samo mene, nego generalno nas, kad smo tamo, oni su bili fascinirani, šta mi kao to smemo da pričamo? A mi smo živeli za to, mi smo osjećali da moramo to. Znaš kad ti je misija da nešto izbaciš iz sebe. Svako od nas ima takvu neku misiju i mislim da je osnovna stvar upravo to. Da se potrudiš da pronađeš šta je i da je izguraš do kraja. Onda si nekako ispunjen. Ja sam bio u par navrata svedok tvojim nekim prvim, odnosno praktično van institucionalnih premijera, kada si na nekim našim druženjima odjednom ulazio u te neke likove, i moram da priznam da smo svi bili fascinirani tom nekom transformacijom, i mislim da je najveći kvalitet tvojih imitacija upravo ovo što si sad rekao, to si, što uđeš u taj lik i počneš da misliš, i to je taj lik, bez obzira što liči na tebe. Sećam se, kad to je bilo, ja mislim, kod nas na nekoj večeri, kad si prvi put u javnosti, odnosno toj užoj javnosti, Koštunicu imitirao. I to je bilo fascinantno kako... Ja koji ne ličim na Koštunicu, odjednom zaličim. Da, znam. Pa to je to, kad izađe iz odatle, iznutra, kad izađe, onda... I to inače, zato se ja ne bunim kad mi napišu dole glumac. Zato što to jeste taj glumački deo. Na stranu imitacija, koja može da bude i sama za sebe neka atrakcija, da izađeš na scenu i da prođeš kroz 60 likova. Petrući i ja smo imali jednu tezgicu, jednu, nazovimo je tezgom, jednu predstavu, nije predstava, nego baš tezga. Sat vremena, nas dvojica, mi smo išli po Kanadi, po Americi sa tim sve vremeno, 90. godina u jednom trenutku, sat i nešto, tako sat vremena, 10 minuta, nas dvojica jedan drugog propitujemo i prođemo kroz 60 i nešto likova. To je fascinantno bilo. Pošto oni stojimo to... Imaju isto taj talent. I to je atrakcija. Eto, to je to. Naravno, kažemo mi tu uvek nešto dublje, ali i da ne kažemo, samo po sebi je to dovoljna atrakcija, to je fascinantno, ti koja si gledao 60 ljudi. Ja sam to iskoristio sa Vojom pišući pre nekoliko godina predstavu Danas nam je divno dno, koja je u stvari neki spoj tog mog Nacionalnog parka Srbija po likovima i Indeksovog pozorišta po toj političkoj aktuelnosti. Gde se dešavala, ljudi, pričam zato što ljudi ne znaju mnogo za tu predstavu, jako se malo igrala jer je bila posredno zabranjena. Posredno zato što niko nije stavio zabranu, ali su samo iz sala, iz gradova i tih sala gde smo hteli da nastupamo, javljali, nažalost, nemamo termina. Pa rasprodato je bilo. Do kad? Do daljnjeg. Za tu predstavu do daljnjeg. Ukupno smo odigrali 25 tih predstava. Samo? Najviše u Beogradu i Novom Sadu i možda još nekoliko gradova. Ali sam i ja posle amaterski snimak koji smo napravili, ne za potrebe puštanja, ali eto, pokazao se da je zgodan i za to. Ja sam okačio na svoj YouTube kanal i eno, danas kogod hoće može da pogleda tu predstavu. Zanimljivo je zbog toga, zbog ovih transformacija o kojima pričaš. Srđan Ivanović i ja smo jedini glumci tu, ali ima 8 likova. On glumi tog voditelja, novinara, koji je pozvan da vodi jubilej dna. A dno je dnevne novine i oglasi. Tabloid. Skraćeno. Dno. Danas nam je divno dno, je u stvari ona pesmica, je rođendanska za dno. Gde se tamo negde iza, kao da smo ti i ja sad ovde i pričamo, tako je Srđan sedeo preko puta, a ja sam bio različiti likovi, koji dođu u backstage
odande, a tamo se dešava ta proslava. Mi ne vidimo proslavu nikad. Mi smo u backstage-u, gde on koristi priliku za 100 evra, koliko su ga platili, da intervjuiše različite likove. Pa su ti likovi, penzioner, koji je za luto tu inače, pop, pevaljka, kriminalac, vlasnik tabloida, sponzor, i to su oni, znači šest njih. I sedmi lik je na ekranu, a to je tadašnji premijer, današnji predsednik, koji u stvari nama priča priču. Kako je on pozvan, ali nije mogao da dođe na proslavu dna, jer je bio zauzet, pa sad čime je sve bio zauzet, to je urnebesno. A u stvari smo to koristili za ta tri minuta se ja ovamo presvučem. I to je bila jedna akrobatika savršena, jer ja sedam likova promenim za dva sata. I ovaj, najveći kompliment tada je bio kada je neka žena koja je dovela svoju rođaku iz inostranstva, koja nije dugo bila tu, pa nije ni znala ni mene, ni Srđana, ni celu tu ekipu, ni Indeksovo pozorište. Posle predstave, kad smo se na zvonice klanjali, ona kaže, a što ne izađeš ovi ostali glumci da se poklone? To je bio onako ozbiljan kompliment, žena nije shvatila da je to radio jedan čovjek. Od svih tih likova koje si imitirao, je li te prepala ta neka činjenica i povezano sa tom osobom? Jer to je bilo različitih baš... Prepala? Uplašila? Pa da, uplašio se da ga nađeš u sebi, možda znaš onako, pošto... A to? Kao da ne poludim od lika u sebi? Da. Ne, nisam ja ta vrsta, ja nisam method actor, što bi rekli. Nisam onaj glumac... Da sam glumac, profesionalac. Tebi je sve to zabava, u stvari. Da. Ne bih bio De Niro, ne bih bio Daniel Day-Lewis, je odličan primjer, recimo, metod glume. To ti ono totalno uživljavanje ulogu. To su ljudi koji se mesecima pripremaju za ulogu i ulaze u taj lik i kada dođu na snimanje filma konkretno, oni ne izlaze iz tog lika. I ne izađu, Boga mi, još par meseci posle. A neki od njih možda čak nikad. To su totalne identifikacije sa likovima. Ja ne, ja sam mogao da idem jednog u drugog, u trećeg, u četvrtog. Naravno, zato što je to drugačija vrsta likova. I ovo što si rekao, ja sam to uvek doživljavao kao jedno dobro zezanje. I ne samo kao dobro zezanje, nego kao misiju i terapiju. Ali ne svoju. Čiju? Samo. Sigurno i svoju, ali ne samo svoju, nego njih, publike. Jer tokom proba se sve te predstave, tokom svih tih godina, mi se dosta umorimo, znaš, kad probamo. Međutim, nevratno, kad krenu predstave, više nema umora. Energija? Ta energija koju ti oni vrate. To je nevratno. Jedna od tih stvari, to smo često razgovarali, jeste, to je u stvari tvoja društvena misija, odnosno misija humora i satire, je jedna savest društva. I ona služi još od starih vremena, da kažemo Nušić, da kažemo Duško Kovačević, služi za neko osvešćivanje svih nas oko nekih pojava koje nas plaše, koje su gadne i koje nas dosta tište, jer smeh je vrlo lekovit. Tako je, apsolutno. Ja sam se u to uverio ne jednom, ne dva put, nego stotinama puta. Ne samo gledajući tu publiku i doživljavajući taj povratak energije na binu, nego i posle toga, kroz lične kontakte, kroz ono kako su se ljudi obraćali, zahvaljivali, pisali, komentarisali. Znaš, ne može to da bude slučajno da toliko ljudi kažu bolje se osjećam posle ovoga svega. Znaš, nije cilj, zato su nas povremeno brkali sa ventilom. U smislu, ma vi vas plaća režim svaki kroz koji ste to radili, da otpuštate paru, znaš, ono iz pregrejanog lonca pod pritiskom. Bilo moguće da je i to delimično bila istina u smislu da se ta para otpuštala, samo što tu... ispred nas, kao naša publika, nikad nisu dolazili ti koji su posle motikama, lopatama i oružjem rušili nešto što, ako je nešto trebalo srušiti, govorimo vlasti,
nego su dolazili oni drugi koji nisu imali oružje drugo nego da i lek drugi nego da čuju reč i da eventualno razmene reč, misao, razgovor, pa nisu imali s kim i onda dođu među istomišljenike, dođu u publiku koja je iste provenijencije, koja je prosto istog senzibiliteta i koja je tu došla zato što misli isto i osjeća isto. I taj valjda osjećaj taj koji se stvori, to im olakša. Dođe neke katarze i zaista dođe do otpuštanja nekakve tenzije i to deluje terapijski. I ne deluje samo na njih, nego i na nas na sceni. Pa ja sam sve to što sam radio tokom dosadašnjeg života radio i zbog sebe i zbog drugih. Ne samo zbog drugih i ne samo zbog sebe. Da bih ostao u ovoj zemlji, da ne odem sa svim ovim nekim talentima koje imam, sigurno sam mogao da napravim posao, ako je posao u pitanju, ozbiljniji negde napolju nego ovde gde se talenti mnogo ne cene. I ne podržavaju ljudi sa talentima i sposobnostima, nego se uglavnom vuku među prosek. Ali ja sam ostao ovde zato što sam tu misiju nekako osjećao. Osjećao sam da treba ovde da ostavim. Ja sam taj osjećaj svoj tu uvek slušao. Intuiciju. A humor autoritarne ličnosti uopšte ne vole. Ti si se vrlo često šalio na račun upravo tih vođa, političara, ljudi koji su svojim dejstvom nas unesrećivali. Da. I koji su vrlo često operisani od bilo kakvog smisla za humor. U svetu, recimo, glumci ili komičari koji imitiraju određene političare imaju daleko bolji društveni status, zato što su oni jedna vrsta kritike društva. Pa pogledajte šta je, pogledajte sad ovo što je Alec Baldwin radio sa ovim Trumpom. Da. I on je praktično postao jedna vrsta heroja. Vi ste ovde, ti i svi koji ste imitirali naše lidere, vrlo često bili proglašavani za neprijatelje. Odnosno, niste imali direktne probleme da vas hapse, kao što bi u nekim zemljama, ali su vam bile sale rasprodate. Ali smo bili na crne liste. Od crnih lista na nacionalnim, na javnom servisu od 91. pa nadalje, pa preko onih mainstream medija, drugih novina, radija i tako dalje. Jednostavno, ja sam se navikao na to i pomirio se s tim da ću ceo svoj život ili većinu njega provesti s one strane establishmenta političkog, ali, kako ti kažem, nikad mi to nije smetalo. Naprotiv, opet kažem, ako doživiš kao misiju to da iskoristiš tu svoju sposobnost percepcije, odnosno primećivanja društvenih problema i političkih, zato što se ovde politika mnogo upetljala u društvu, i umeš da reaguješ, da transformišeš to što kapiraš šta se dešava okolo u kreativnom smislu, da ga transformišeš i da vratiš narodu koji to onda i te kako želi da čuje, vidi i doživi i afirmativno reaguje na to, znači sviđa im se. I ne samo zato što ih, ne znam, zasmejava, jer nije to sve bilo smešno, nego što im potvrđuje neke sopstvene dileme, odnosno razjašnjava neke sopstvene dileme i da ne kažem, da ne budem baš pretenciozan, ali moram to da kažem, u mnogo situacija smo bili u prilici, a najčešće Voja i ja u ovoj ekipi o kojoj pričam, da pojašnjavamo stvari ljudima. Da im objašnjavamo neke komplikovane političke i društvene fenomene kroz laganu formu, kroz formu humora, a u stvari ispod je satira bila uvek jaka, samo što je humor dobra noseća frekvencija za satiru. I ovo što ti sve vreme pominješ tu reč, ne slučajno, imitacija. Imitacija je ta isto noseća frekvencija za ono, za prenošenje priču o karakteru. Znači, ti moraš da koristiš nešto što je
bliskije ljudima, inače nemaš njihovu pažnju. Ne možeš ti da izađeš i da 3 sata pričaš teške teorije zašto se ovo nama dešava, da se vraćamo u istoriju i da pričamo o nerešenom nacionalnom pitanju vekovnom. Ljudi će zaspe. Prosto jako mali broj ljudi imaju živaca, koncentracije, znanja, interesovanja da to slušaju tako dubinski. Ali ako to upakuješ u kraću, kreativniju, zabavniju formu, kao oblandu, uvučeš u jednu formu i onda provučeš kroz to neke dublje stvari koje oni popiju, je li tako, prime i najveći broj njih, naravno, te naše publike je shvatao sve te poruke. A političari? I naravno, bilo je i onih koji to možda nisu shvatali svesno, ali podsvesno jesu. Mi smo uvek imali u svakom našem tekstu, Voja i ja smo uživali kad pravimo, kada doživimo da u recimo Domu sindikata, jednoj velikoj sali, tada je imala 1750 mesta, znači 500 mesta više nego sad, to je jako veliki broj ljudi za pozorišnu predstavu. Kada za neke od, da ne kažem fazona, ali tih satiričnih izliva, čujemo smeh u 17. redu samo nekoga. Ili mali pokušaj aplauza. Znači, i onaj je shvatio. Za njega je to bio razlog da dođe na tu predstavu. On nije dolazio zbog ovih površinskih stvari. On nije dolazio zbog tog humora i zbog imitacije. On je dolazio da čuje to. A jesi vidio nekada žrtvu svoje imitacije, nekada u publici? Žrtvu svoje imitacije? Odnosno predmet tvoje imitacije. Kako nisam. Otvorite. Kako sam pred Slobodanom Miloševićem imitirao njega samog. Jesi? Da. Jedan bio neka proslava 60 godina Radio Beograda, a drugi put ne sjećam se šta je bilo. Jednom je bilo u Domu sindikata, drugi put u Sava centru. I bilo je lepo gledati ga kako ovako mira pored njega, a ispred ili iza, ne sjećam se, Biljana Ristić i Mitević sede. I ja rekao ovom do mene, Ranko Goranović, rekao, ja neću gledati u njih, Sloba nikad ne gleda u ljude, nego gleda preko njih. A gledat ću gore negde, valjda što smo nebeski narod. I ovaj, ti gledaj dole, pa mi reci kakve su reakcije kad počnem da imitiram. I? Kad počnem da pričam. I ovaj mi posle kaže, ja sam pustio ovo i čuo šta ovaj pričaju. Kaže, Biljana, ovako Mune Mitevića, tadašnjeg direktora RTS-a. Inače, blisko prijatelja jeste, Slobinog. I kaže, je li ono ovo imitira Slobu? A Mitević kaže, ne, majo. I nastoji da gleda, a ovo dvoje, kaže, kao freske. I oni mira, prave se blesavi. Dakle, oni su se pravili ludi, ja tako da kažem, nisu obraćali pažnju. Ovaj sadašnji ne može da ne obrati pažnju, ne da mu nerv, ne da mu živac, i on te koji ga tu i tamo kače, zove stručnjacima, posprdno, jer ovde su stručnjaci jedna ureda, ovaj, i nas je u Pljižu svoje vreme pomenuo kao stručnjake. Ona tri stručnjaka, gledao sam jedno 5 minuta i to je dosadno, jako i nije ni smešno. I to je bila najbolja reklama za Pljiž koja je mogla da nam se desi. Nije hteo naravno da kaže ni ime emisije, ni naše, a zna nas. Ali ovaj, prosto je na taj način skrenuo pažnju nekim ljudima na tu emisiju. Sad smo malo ozbiljno pričali o humoru. Ja se sećam strahovite moći. Humor je ozbiljna stvar. Jest. Ali... I ja imam ozbiljan pristup humoru. Ali se nismo smeli. I ne treba. Ti si imao fantastičnu moć, u stvari, tvoj glas. U doba kad nije bilo mobilnih telefona, s tom jednom imitacijom, ti si mogao da narediš šta god hoćeš. I niko ne bi se usudio da proveri da li je to stvarno Sloba zvao ili neko drugi. Da se kaže... Priznaj da bih volio da si bio prisutan, da sam jednog dana okrenuo telefon i zvao Borisa Jovića, recimo, i rekao, Joviću, vraćaj tenkove sa ulice ili ih puštaj na ulice i pušti Draškovića iz zatvora, na primjer. Da li bi neko smeo da proveri to ili bi to bilo naređenje izrešenje? Ja mislim da ne bi. Jel ti padalo na pamet nekada to? Pa jeste, naravno, mi je padalo, pa ne ozbiljno, ali mi je padalo pamet ovako u društvu, u sprdnji, šta bi sve mogao da on kaže nekome, koga okrene i naredi mu nešto. I sad taj neko, koga on to da zove da proveri da li je ovaj? Ne može da ga zove, alo, jesi me zvao? Ne. Ta priča ne postoji. Tako da ne bi nikom smeo da kaže ni da ga je zvao, samo bi postupio po naređenju.
Znači, mogućnost zloupotrebe postojala. Pa ja sam na tome bazirao posle, na toj manipulaciji mogućoj, sam bazirao posle čitav serijal Pozovi M ili Će on tebe, za koji su oni koji su to površno gledali mislili da je zezanje ljudi telefonom. Ali to ne znaju da je to u stvari bilo zamišljeno i realizovano, ali zamišljeno za RTS, a ne za B92. I da se nije Tijanić pojavio na mestu predsednika ovog direktora RTS-a, ta bi emisija bila realizovana, nego on nije hteo da tu formu prihvati zato što je smatrao radijskom formom. Pa mi je nudio neke show programe od 3 sata petkom uveče da pokrijemo Grand Show, na što ja naravno nisam hteo da pristanem, jer mislim da je 3 sata show program jedan takav zalogaj kakav se priprema. Ti nikad nisi uspeo da se dogovori sa Tijanićem da zajedno neke stvari? U 3 navrata, ni na TV Politici 91. ni 97. na BK, ni 2004. na RTS-u nismo uspeli nikad. A nije da nismo hteli, odnosno hteo je, zvao me svaki put, ali nikad se na kraju nismo dogovorili. On je hteo da bude po njegovom, ti si hteo da budeš po tvom. Jest, udario junak na junaka. Znači sueta je prisutna, dosta jaka. Sueta, da. Sueta je prisutna kod svakog od stvaraoca, kreatora i tako da, autora. Samo što i kod tebe, i kod mene, i kod svakog ovde prisutnog, samo što nije stvar sujete. Dobro, ali on prepoznao... Stvar je kontrole sujete. Slažem se. Ako kontrolišemo sujetu, to inače nije problem sujete. Ali on je prepoznao da bi ti bio, recimo, prvi pravi voditelj tog late night formata. Ma on je hteo da pokrije Grand Show na Pinku. Nečim na RTS-u. Ali nije razumeo, ti ljudi koji bi gledali mene na RTS-u i onako ne bi gledali Pink. I obrnuto. Možda čak mi pre neko s Pinka prešao da pogleda na trenutak mene ovamo, nego što bi ovi koji gledaju RTS i inače gledali Pink u to vreme, 2004. godine. Šteta, to bi bio dobar show. Bio bi. Samo je falilo jedno 20 scenarista, što sam mu ja rekao, hoću, daj mi 20 scenarista i daj mi ugovor da vidim kako to, jer ja ništa drugo ne bih mogao da radim u životu, sem toga. To je veliki posao. On to nije mogao da mi obezbedi, prema tome nisam radio. Ali sam počeo nešto drugo. Da je taj Pozovi M u stvari bio eksperiment sa manipulacijom na daljinu. Jer da sam to radio na RTS-u, to bi se zvao kurs telemanipulacije. I to je bilo zamišljeno da ja izađem za govornicu ili za katedru i da objasnim publici kako se može manipulisati ljudima na daljinu, što će reći telefonom. Telemanipulacija je tele i daljina, ali je i telefon u ovom slučaju. I da je u stvari jako lako glasom, samo glasom, prevariti nekoga da misli da je neko drugi ili da misli da je nešto drugo. I to je trebalo da bude tematska svaka emisija, pa se jedna bavila recimo novcem, koji je u pozadini svega, samo kad pomeneš ljudima na oglasima novac, mnoge stvari možeš da provučeš ispod te platforme zvane novac, a da oni ne slušaš šta pričaš, samo ako je lova u pitanju. I naravno neke čudne oglase kroz koje smo prolazili, koje sam ja zvao ili sam davao neke čudne oglase. I to je zaista bilo čudo šta se tu sve desilo u toj emisiji. Koliko je mogućnost manipulacije glasom u stvari velika. Naravno da su me videli, ne bih mogao to da radim. A znali bi da je neko zezan i oni bi se udidili, ne bi oni bili tako hrabri. A to je kao skriveni mikrofon bio u stvari. Ona je skrivena kamera, ovo je bio skriveni mikrofon. Naravno, nismo mi tim ljudima odavali identitet. Oni su bili sakrivene i adrese i telefoni i elektronski promenjeni glasovi, da se ne bi neko tu prepoznao. Eventualno i onaj ko se prepoznao, prepoznao se što je znao da je to on, ali nije pričao nikome, verovatno. I nije bio cilj da se zaista, da tu neko pati ili da bude žrtva, nego da se pokaže šta sve možeš da ubediš sagovornika kad si dovoljno ubedljiv, dovoljno manipulativan. I opet kažem, paradigma za ono što nam rade političari. Ne nama samo ovde, ali nama mnogo dugo i mnogo uporno. I mnogo... Hoćeš da kaže da manipulišu nama? Da, taman posla. Pomeri se s mesta tamo. Jedno od vrlo interesantnih iskoka do tadašnjeg praktično tvog rada je i ta knjiga Nacionalni park Srbije, koja je doživjela ogromno broj izdanja, a ona je dosta slučajno nastala, je li tako? Jeste. Hoćeš da ispričaš to? Za Bogoljuba Karića? Da. Mene je Bogoljub Karić pozvao
97. 98. godine, znači, kada se malo oteo ispod Miloševićevoje... Hteo da se otme. Hteo da se otme ispod Miloševićevog uticaja. Bio je jedan taj period kad su mu se ovlažili kablovi na televiziji, da. Što je taj period. I pozove mene Bogoljev i kaže, vidi Mičko, mogu bi da dođeš da radiš kod mene neku emisiju da vodiš program show. Znači, onaj David Letterman, onaj David Letterman to radi na Americi, tamo zarađuje 3 miliona dolara godišnje. Ti ne bi mogao toliko kod mene odmah, ti kažem, nemoj da se zaluđujemo oko toga. Rekao, dobro, Bogi, ne kaži šta ti treba. Da uzmeš ti ovako, da dozovemo publiku, da nam donesemo dan stoj, dve stolice, dovedemo Šešlja i ti ga z***aš. Rekao, dobro, odlična ideja. To je jedna emisija. Šta ćemo još 51 emisiju tokom godine? Ne znam, to ti smisli. Dobro, rekao, idem da smislim. Ja odem, naravno, nije dolazilo u obzir ovo što je on predložio. To je mogao da bude jedan specijal, eventualno. Ne, još 50 takvih emisija da napraviš. A priznajem da je dobra ideja da dođemo Šešelj i ja pa da se zezamo, je tako? I verujem da bi i Šešelj pristao, što je najzanimljivije od svega. I bilo bi jako gledano. Međutim, ja naravno nisam hteo to da bude poenta tako neke emisije, nego sam doneo jedan koncept koji se zvao Srpski nacionalni park. A trebalo je da se sastoji iz 10-12 emisija, gde bih ja kao David Bellamy, tadašnji naučnik ili danas posle Attenborough je to radio, ovi naučnici Englezi, koji su, dakle, prirodnjaci koji idu tako po prirodi pa pričaju kako mravi, bube, ptice, jeleni, šta rade, kako se ribe mreste, kako se ovi gnezde pare, biju, opstaju i tako dalje. Dakle, prirodnjačke, te lepe emisije koje svi volimo da gledamo. E, ja sam to hteo da primenim na likovima... Antropološka emisija. Da, vome, znači, to sam ja nazvao endemske vrste u nacionalnom parku, u Srpskom nacionalnom parku. I tu je treba da bude penzioner, domaći penzioner, kao životinje. Koga penzos, kasnije vučeš u nekim drugim vulgari, pričima. Penzos vulgaris, da bome. Pa onda domaći kriminalac, pa mrki ulični pandur, mup. Pa sam imao šarlatinske, takozvane šarene latinske nazive za njih. Mupus murius, to je taj mrki ulični pandur. Crimos domesticus, penzos vulgaris. Podmitljivi lekar, primarius mitus. Prosvetni jadnik, profus jadibedus. Dakle, divni likovi koji su se dali lepo opisati njihov život, rađanje, parenje, neprijatelji prirodni, odnosno u ovom slučaju društveni. Lepo smišljeno. Donesem ja to Bogoljubu, na jednom parčetu papira sam znao da nema vremena čita mnogo. To je sa boldovanom cenom na kraju koliko bi koštalo. Najbitnije. Dobro, okrenu Bogoljub, kaže, nije ovo ni skupo, ali vidi, baci ono tamo, da mi ipak, ja sam razmišljao, zovnemo Šešelja da ga zemljaš. Dobro, javit ću ti se ako budem bio raspoložen to. Prođe godinu dana od tog trenutka, naravno ovo sve propalo i otpalo, ali zovnu me iz kreativnog centra naše jako uspešne izdavačke kuće, pre svega za dečije, ali ne samo dečje knjige, po nekom drugom osnovu da nešto napišem za neki njihov časopis. I dođe, tokom razgovora dođemo do tog mog i te moje ideje za TV emisiju. Ljilja Marinković je da je jako sposobna i vredna i uspešna direktorka i urednica u kreativnom centru i njen muž. Dejan me ubede da probam da napišem to što ti ne bi knjigu od toga napravio. Poliko nisam razmišljao o tome da pravim knjigu. Kaže, ovo što si nam dao da prođe, ovo je fenomenalno, ajde napiši, probaj. Ako, ajde probam. Ja probam, pošaljem i on kaže, to je to, bravo. I naravno uz njihovo vođstvo, jer urednik je strahovito važan kad se piše knjiga, ti to znaš, sam uspeo to da napišem. Bob Živković je to fascinantno ilustrovao i polovina uspeha te knjige je u njegovim ilustracijama. I to je razbilo. Koliko je to prodato? Pa to je tada prodato u 160.000 primjeraka, to je nešto 13 izdanja, ali tada su izdanja bila po 10.000 knjiga. To je pirat, jedan iz Niša ili Raskovca, ne znam odakle bio, mislim da iz Niša, tu knjigu piratizovao, čovjek napravio i skenirao, izgledala kao original. Pa su ga posle uhapsili jer je
još alhemičara Koeljevog isto piratizovao pa prodao grne pare zarađivao. Tad su se knjige dosta prodavale na ulici, ako se sećaš, one tezge po ulici. I nisu bile skupe. Ova knjiga nije bila skupa, ona bila pola slikovnica, pola knjiga. Tako da su ljudi i koji nikad nisu, ili retko, koji i kao poklon je bila jeste, dobra. Bila je divna kao poklon i nije plašila ljude svojom debljinom i gomilom teksta, nego je bilo i tih božanstvenih ilustracija. I bio jednostavno jedan dobar koncept koji je u dobrom trenutku se pojavio, bez ikakve promocije, bez ikakve reklame. Sećam se da sam zvao, kad sam hteo da pravim promociju sa kreativnim centrom, palo mi na pamet da zovem Duška Kovačevića, koga sam znao već 10 godina pre toga minimum, jer smo ga zvali sve vreme da vidi Indeksovo radio pozorište, da bude na promociji. Ja rekao, Duško, napisao sam neku knjigu, on kaže, znam. Pročitao sam je sad kad sam u avionu dolazio iz Pariza. Pa divno je. Divno je to knjiga koju možda pročitaš u avionu kad dolaziš iz Pariza. Božanstvo. Lepo je to, jel? Kaže, to je odlično. Kaže, ne da si mu našao šablon, fantastičan. Kaže, dobar je, setup je dobar. Kaže, dobar. A kad to kaže Duško, treba mu verovati, jer on je najveći naš živi satiričar i humorista i dramski pisac, realno. Mislim, jedan od najvećih dramskih pisaca, a ovo sigurno najveći satiričar i humorista. I nije doživjela ta knjiga promociju, nismo stigli to da uradimo, jer je bila komplikovana ta 2000-ta godina, to je bila godina pada Miloševića, ali ovo se dešavalo pre njegovog pada, jer je ona izdata sam kraj 99. i pošto smo tad isto bili u nemilosti sa predstavama Indeksovog pozorišta, oproštajni koncert se igrao tad. Više smo igrali po Australiji, Kanadi, Americi i Skandinaviji nego po Srbiji. U Srbiji tu predstavu ljudi i ne znaju. Nije bilo termina za nju. Onda smo izbjegli, preskočili smo tu promociju. Pa sam tek napravio promociju 7 godina kasnije kad sam napisao drugi deo, Nacionalni park 2, pod naslovom Polu smak, polu sveta, gde sam potkačio one koji su naišli posle Miloševića. I tu su... Tu ima i novih likova. Naravno, i novih likova, i tu je ta dosovska vlast koja već do tad nije obavila svoju funkciju reformatora kako je trebalo, nego su već počeli da kilave i da popuštaju. I to je njihova najveća, naravno, i zamerka i neoprostiva greška, neoprostiva ispuštena prilika te vlasti. To je vreme za treći deo. Pa rekao sam, pitali su me za treći deo, ja sam rekao ako bude treći deo ikad napisan, bit će kratak i zvaće se Nacionalni park Srbija 3, laku noć prijatno. Ne znam šta bi više rekao, kad i prvi i drugi dalje važe, verovo ili ne, sve što je tamo napisano... A koji ti je omiljeni lik od tih brojnih likova koje si u obe knjige izmislio, okarakterisao? Pa, verovatno je ima taj moj omiljeni lik je Mica Ubica, koja je divlja šalterska službenica na šarlatinskom Nervosus Chicanorum Pausa, koja je bila zaista hit. I ona je ušla malo i u narod. Mica Ubica je, postoji izraz koji je postao kolokvijalni izraz, to je FT1P, fali ti jedan papir. To je nastalo tada u knjizi. I to se zaživelo, otišlo iz te knjige i zaživelo, što se kaže. Isto tako i Mica. Meni je ta Mica fantastičan lik zato što je slika i prilika birokrate. I bilo je dirljivo u par navrata kad sam ja bio u pošti ili u banci. Čekam u redu i dođem na red i onda me šalterska službenica kaže... Jesme da kaže falija papir? Pa me vidi, ja nisam Mica Ubica, kaže, samo da znate. Ja rekao, to ćemo tek da vidimo. Naravno, ide keženje, smeh i ovi iz reda se smeju. Ali divan trenutak prepoznavanja i pokušaj da se odbrani da ona nije Mica Ubica. To se jedno dva puta desilo. I prilazile su mi pevačice narodne muzike, ne neke najpoznatije, nego ove malo manje poznate, zato što sam drugi lik, moj omiljeni, tu je bila ta gologuza pevaljka. Latinski? Šarlatinski, ona bila Vriska Dupetarija. I onda mi je jedna od tih pevačica prišla u avionu, išli sam neko letovanje, ona kaže, samo da ti kažem, ja sam ta.
Reku, ti si Vriska. Pa, ja sam Vriska, nisam Dupetari, ali sam Vriska. Ovaj, dakle, to su ti koji su znali da se šale. Bolje nego političari. Da. Političari, retko koji je znao da se zavitlava na svoj račun. I istovremeno mislim da je to njihova Ahilova peta. Njih retko čim možeš tako da, ajde da kažem, blokiraš. Zato se oni plaše da budu, recimo, ovako suprost, da sednu sa nekim ko je komičar, ko je satiričar. Nećeš ih videti da sednu sa takvim ljudima. Izbjegavaće i novinare koji su skloni takvim pitanjima, a kamoli i takvim komentarima. Ti praviš budalo od mene, hoćeš to? Da, nesigurnost. Jer on se najviše plaši toga da ispadne budala. I smeh, odnosno podsmeh, a satira je uvek kombinacija smeha i podsmeha, humor i satira, jel? Je nešto što njih blokira i što ih protiv čega nemaju lek. Nema. Jer se glupost onda vidi. A glupost, dobro što si pomenuo, u Nacionalnom parku Srbija sam imao jednu... Glupost je jedna od mojih omiljenih tema. Jer ja smatram da smo mi davnih godina propustili priliku, sada već propustili, a reći ću i zašto, da budemo možda svetski lideri u proizvodnji gluposti. Jer mi smo taj proizvod savršeno radili, imali velike pogone, raspoređene svugde po teritoriji naše i one bivše. To bez stranih investicija. Da, strogo, što kaže, domaći proizvod. Proizvod domaćih stručnjaka. I ja sam imao jednu ilustraciju, Bob je napravio, naravno, na moju inicijativu, jedna tabla na ulazu u Nacionalni park Srbija na kojoj piše: dobrodošli u Nacionalni park Srbija, mi pravimo gluposti. Since 1389. A dva magarca sa strane stoje onako kao i ko dva lava, znaš, ono na kapi i drže. Dakle, glupost... E sad, umeđu vremenu se svet opametio pa i on da pravi gluposti. I danas je globalno... Mi smo rodonačelnici možda to. Mi smo, pa zato ti kažem, da smo mi možda mogli da imamo jedan snažan izvozni artikal. I copyright. Propustili smo. Danas, boga mi, više nismo toliko konkurentni. Mnogo je gluposti svugde po svetu. U ovom trenutku posebno. Ja da te pitam, pošto te tvoje imitacije nailaze na dosta veliko dopadanje ljudi, po tome te ljudi nekako najviše i prepoznaju. Dešava se to, ajde, daj mi jednu imitaciju. Sticam okolnosti, znam da su recimo jedna od najtraženijih imitacija je bila da imitiraš Tita, tako da su mnogi imali tu želju da te dovedu kao na neku proslavicu neke firmice, da ti budeš tu kao specijalan gost. Kako se boriš protiv toga? Imaš možda neki primer? Da. Pa bio je neki lik koji je rekao... Mogao bi da... Pa imam, borim se protiv toga cenom. Kako to izgleda? Jer sam shvatio da objašnjavanjem da ne bih to radije, da ne bih da idem po proslavama rođendana, firmi i tako dalje, imitiram Tita. Ljudi to nisu želeli da shvate. I onda sam rekao, čekaj bre, zašto ti ne bi rekao neku nemoguću cifru koju niko neće da plati i rekao, pošteno, može. Ali toliko i toliko. I onda se oni zabezeknu i kažu, pa ne možemo toliko, pa rekao, dobro, u redu. To je bio cilj. I? To mi je bilo jednostavnije. Onda se jednom desilo da me je nekakav privrednik zvao da odem na Frušku goru i da na nekoj žurci od stotinak njegovih prijatelja, a on je to predstavio sve u deminutivima na tom sastanku na kome smo sedeli. Sastančiću. Na Sastančiću, on je rekao, vidi, ja imam pravim neku žurkicu tu na Fruškoj gore Cigore. I treba jedan satić da budeš tu, da kao Titić, ne Titić, Tito, jel, to se malo zaneo, da ti nabavimo i uniformicu i da malo neki fazončić neki kao Tito i tako da ljudi se nasmeju malo da bude. Rekao, da, dobro, ko će biti tu neka kamerica pa da neko zabeleži to pa da posla objavi negdje nekoj televizici ili negde. Ma ne, kaže, ne, to je strogo interno. I ja vidim da nema tu ubeđivanja, jer to je uspešan privrednik bio, uporan, dakle, i da u moje ubeđivanje tu mnogo, odranije znam, dakle, da ta ubeđivanja ne pale mnogo argumentovana, jer oni razmišljaju, ma sve je stvar para. A nije valjda toliko bezobrazan i on je osetljiv na pare, kao i svi mi, niko nije gadljiv na novac.
I ja mu kažem da, može, može, može. To bi moglo da bude. Samo pošto ja za taj 1. maj imam obavezu prema svojoj supruzi da je vodim... Ženici. Ženici. Da je vodim u Berlinčić, Berlin. Obećao sam joj da ćemo ići na put tamo. Aviončića. Ja ne mogu sad to tek tako da pređem preko toga. Ja bi bio loš čovek. Mužić. Loš mužić. Tako da ću rekao to morati da kompenzujem cenicom prema vama. A on onako nasmeo, pa naravno, normalno. Rekao, to bi onda bilo u tom slučaju 50.000 evrića. A on koji je do tad bio nagnut ovako prema meni, u jednom trenutku samo se vratio nazad, prekrstio ovako ruke, ja sam govor tela, odbijanje. Čega 50.000? Rekao, evrića. Šta vi pričate? Kaže, pa to je strahovito velika cifra. Rekao, znam. I ja se čudim, to je jeziva je to cifra. Rekao, to je bezobrazna, ako mene pitate cifra. Kaže, se vi šalite? Ma ne, rekao. Ali, evo, prosto je izašlo iz mene to. To je cena po kojoj bi ja pristao da moje ženi ne uskratim Berlin. Ja radije ne bi, ali evo, vi tražite, a ja bi zbog te žurkice, titića i ostalih stvari ti... Pa kaže, ne, to je mnogo. Ja sam mislio da će to biti neka normalna cifra. Koliko ste rekao vi mislio da će to biti? Baš me zanima. Pa ja sam mislio da će to biti... 10.000 evra. Neko... Ajmo... Istine radi, niste mislili da će biti. Vi ste mislili da će to biti jedno 2.000, pa ćete mi spustiti na 1.000, 1.500 i da ću ja doći i da ćete vi za male pare dobiti Tita svog. Ali najiskrenije da vam kažem, meni se to ne radi. I ja ovu cifru, ako mi ovu cifru, ne daj Bože, isplatite, ja ću biti prinuđen da radim. Ali nadam se da nećete, rekao, zato što je stvarno bezobrazna. Naravno da nije. I od njegovog pomoćnika, koji me neče i pozvao na taj sastanak, sam dan kasnije saznao jednu mnogo luđu stvar, a to je da je posle mene pozvao Milana Laneta Gutovića. I postavio mu isto pitanje. Znaš šta mu je Lane rekao? 100.000 evra. I malo je falilo da me ovaj okreće. Ili... Čekaj, bre, ovaj duplo jeftini. Rekao, ćuti, dobro sam i prošao. Dobro, znači cena je ipak delotvorna. Pa eto, nekad cena jako efektno može da posluži i da se iskoristi... Taj bezobrazluk, eto, to je čist bezobrazluk bio, ali jedini način da odbiješ nekoga. Ja nikad nisam hteo da na taj način, znači da radim reklame sa glasom političara ili glumaca. Ja sam čak skinuo našeg velikog glumca, Radeta Šerbedžiju, i imitirao ga u Pljižu, ali imitirao ga vizuelno i glasom. A isto sam tako mogao da napravim radio reklamu njegovim glasom, ali nisam, zato što bi ta radio reklama dovela u zabludu ljude da misle da to jeste rade. Ali napravio si reklamu s Šešeljevim glasom? Jeste. Za pekaru? A ne. To je reklama s Lobinim glasom. Ne Šešeljevim. Šešelj je na kraju? Ne. S Lobinim glasom. Ali to je... To je jedna od najuspešnijih... To je dobra priča, jer smo bili zajedno u Sačiju tad. Ali ta reklama se nikad nije emitovala ovde. To je reklama koja je otišla na New York Radio Festivals. I napravljena je ta verzija sa Slobinim glasom samo za taj festival. Zašto? Zato što je to bila pesmica na srpskom. Radila se o jednoj pekari, pekara Knjaz. Knjaz, da. I ta pesmica je išla, što volim, brašno ispod Točare. Jer Slobinim glasom? Ne. Ovo ti pričam o originalu koji se emitovao ovde. Da se čovek u pekari Knjaz hvali time da samo domaća testa pravi, da nema ni francuskih, ni danskih, ni ovih onih peciva, samo domaća testa, hleb, kifle, đevrek i tako dalje, i da se sve pravi od brašna ispod Točare. I on nije bio podložan sankcijama, faktički, zbog toga. I kad je naišao New York Radio Festival, jedan, ti znaš, to je jedan od najvećih festivala radija na svetu, mi smo tada poslali tu reklamu, ali takođe na srpskom, samo malo je bila dopunjena. Naime, kako ovaj peva moj glas, znači koji peva tu glavnu pesmicu, ja Slobin glas dopevava. Zašto? Zato što je u onom objašnjenju na engleskom, jedino što je moralo biti na engleskom, napisano, u jednoj maloj zemlji koja je pod sankcijama, okružena ratovima, jedan proizvođač peciva se ponosi time što ne mora da uvozi peciva, a i da ih hoće, ne bi mogao, jer smo pod sankcijama. Time se najviše ponosi, u stvari, dodatno
predsednik te zemlje, koga svi dobro znaju, ne navodim ko je, računam prepoznaće ga. I Sloba, sav srećan, dopevava što volim brošno ispod toča, peva za njim. I na kraju ovaj kaže, i doći ću opet u knjaz, a ovaj kaže, čak ni sankcije mu ne mogu ništa. Što je i logično. I ta reklama... A čekaj, zar tu nije bilo da je Šešelj pitao za kroasane ima? Ne, ne, to nije otišlo tamo. To, a to je, nije otišlo? Naša interna zezanja. Aha, dobro. I ta reklama je otišla, dakle, na srpskom, otpevana pesmica, ali sa tim objašnjenjem na engleskom. Zvala se Knjaz Sanctions. I na osnovu tog objašnjenja je ušla u uži izbor. A ti znaš što to znači? Tamo godišnje se pojavi 5000 radio reklama, ova je ušla u 5% tih reklama, znači onako među 2-3 hiljade reklama, veliki uspeh, ono što bi se reklo, nominacija za Oscara. Rad u reklami je jedna od tvojih isto tako hobija, poslova, odnosno delatnosti. I ljubavi. I evo, recimo, ja mislim da je jedna od najuspešnijih kampanja koje si radio, to je bilo pozicioniranje MB piva, taj čuveni slogan Svetska je naša. Svetsko naše. I to je bilo pionirski rad sa rodićima koji su tada stvarali nešto stvarno svetsko naše. Nešto svetsko, da. A bilo je naše. Kod tog slogana mi je Voja Žanetić pomogao. Ne mogu da sam uzmem kredit za to, jer sam ja imao dve varijante. Pre toga svetsko a domaće i nemačko a naše. Pa smo na jednom sastanku... Pozvao sam njega kao čoveka, znaš, kad svež neko uđe u priču... Bolje vidi. Strahovito se probistri cela vizura. I onda smo zajedno napravili to svetsko naše i to je bukvalno za dva sata nastalo od toga što je bilo na stolu. A na stranu to sa rodićima je bilo, da, to je bio veliki posao i odzvonio je. I zaista se taj slogan isto odomaćio kao onaj FT1P, tako su ljudi koristili to i koriste danas to svetsko naše u kolokvijalnom govoru za razne stvari. I u naslovima, u novinama i tako dalje se to pojavljivalo. Ali to ne spada u taj deo. Mene su mnogo ranije okupirale radio reklame. Mene su i TV reklame i print koji je kasnije nestao, govorim o štampanim, dakle, medijima, su meni bili izazov, ali nijedna toliko kao radio. I mnoge TV reklame koje sam radio, recimo Simka čokolade, koje, kome god pomenem danas, svi mi izrecituju taj najvažniji stih, da se Simka čokolade prave od lešnika i krave. A ne znaju da je ta reklama mogla da nestane, upravo na osnovu tog stiha, jer je tadašnji direktor rekao: odlično ti ova pesmica, sam promenio ovo, ne može čokolada se pravi od krave, kaže, nego od mleka. Pa rekao, si normalno, pa to je najbolji fazon u toj pesmici. Međutim, on to nije shvatio. Ja kažem, ništa, nosio na kaseti, još su bile kasete, nosio kući, pusti žene i deci, pa ako se njima ne sviđa i ako ne razumeju, sutra menjam. On sutra dođe i kaže, ja ne razumijem, kaže, oni se baš za to uvatili. Pa rekao, zato što je to ključ te reklame, a vidjet ćeš posle u TV spotu, kad bude napravio Nebojša Rogić, čuveni naš srpski Disney, šta će ta krava da radi? Tako da su na osnovu mojih radio reklama nastajale kasnije te TV reklame. Pa i MB Pivo je nastao slogan prvo, pa onda radio, pa TV i tako dalje. Hoću da kažem, sve to ide iz ideje. Ideju koju prvo artikulišem kroz tekst, kroz glas, kroz audio, a tek onda likovno i vizualizovanje. Dakle, to je posao u kome sam uspeo, vjerovatno jedini posao u kome sam uspeo da saberem i iskoristim sve te neke svoje talente. Znači, i muzički, i scenaristički, i rediteljski, i glumački, imitatorski, i konceptualizam kao... All inclusive. I čak i prezentaciju. A reci mi, jesi pravio neke greške u karijeri? Sigurno mnogo grešaka. Pa možeš da se setiš nekih? Pa bezbroj grešaka sam napravio. Ali, ali sam najvažnije greške izbjegao tako što sam slušao intuiciju svoju. Ne kažem da nije bilo ozbiljnih grešaka koje sam napravio, ali verovatno sam najozbiljnije izbjegao slušajući tu svoju intuiciju, jer ja sam veliki zagovornik toga da se te teorije, koja nije moja naravno, da se svi rađamo sa duboko
intuitivni. Znači, svaki od nas je duboko intuitivan kad se rodi i dok je dete. A kasnije, racionalizacijom i vaspitanjem, tim zapadnom filozofijom, se to izbije iz nas i mi počnemo više da slušamo mozak nego intuiciju, što nije uvek najpametnije. Dobra je, najbolja je kombinacija to dvoje. Ali mene nije za sad nikad izdala ta intuicija i uvek kad sam razmišljao kojim putem, znaš, postoji ona izreka Charlija Chaplina koji kaže na najvažnijim životnim raskrsnicama nema putokaza. I to je trenutak kad treba da poslušaš, ono, neko kaže srce, neko kaže stomak, neko kaže podsvest, neko kaže san. U svakom slučaju to što, je, što ja zovem intuicijom, nekog tog Boga u sebi, ja bi čak otišao tako daleko da kažem da je to Bog u koga ja zaista i zaista najviše verujem, da u svakom od nas postoji taj neki mali Bog. I da nam on u stvari sve vreme šalje poruke. Šta da radimo, što da ne radimo. Pitanje je samo da li hoćemo da ga slušamo, da li imamo otvoreno uvo za te poruke. I greške nisu problem. Ja čak mislim da je najvažniji aspekt kreativnosti greška. Ali dobro kontrolisana greška. Znači, kada se greška desi, greška nikad nije slučajnost. Ona deluje kao da je slučajna. Ona izađe iz podsvesti naše. Kad nešto uradiš, kad kažeš, kad napraviš lapsus, kada nešto pogrešno shvatiš ili interpretiraš, ne mora da znači da je to slučajnost. Možda nešto pokušava da ti kaže nešto drugo. I sad u umetnosti, to umetnici znaju, to znaju slikari, muzičari, a ja se bavim i komponovanjem i muzikom se bavim i znam koliko puta pustim da me u muzici ponese greška. I pustim je. Dozvolim joj da, jer mi otvori kanal neki novi. I to se često dešava u, čak i u književnosti. Znam za velike ove pisce da krenu da pišu roman, recimo, ne znajući kako će da se završi. Pa u jednom trenutku im se otvori kanal i kaže, a to je znači o tome. I onda vrati, kroz, od početka se vrati, ispravi sve ono da bi otišao u tom pravcu, a možda nije, na početku uopšte nije bio svestan kako će se to završiti i šta će znati. Dakle, greška sama po sebi ne da nije problem, nego je poželjna. Prvo zato što nas uči šta treba, šta ne treba. Dobro je učiti na tuđim greškama, bolno je učiti na svojim greškama i oni koji ne mogu i ne umeju, a ima i takvih ljudi, nažalost, ne mogu da uče na tuđim greškama, oni su osuđeni da udaraju glavom u zid i da uče samo na svojim. Postoje ljudi koji uspešno uče i na tuđim greškama, pa izbegnu jedan deo tih greška. Jesi spreman da priznaš svoje greške? Apsolutno uvek. Ne pamtim situaciju u kojoj nisam bio spreman da priznam svoju grešku. Možda ih je bilo, ali ja ne pamtim. Jer u svim bitnim situacijama, čak sam, kako da kažem, spremniji imam otvoreno to uvo za savet i onih... A koga koji slušaš? Možda, pa to je, to hoću da kažem. I onih koje možda na prvi pogled ne bi morao ili ne bi trebalo ili ne znam šta, još ne bi. Nisam dužan da slušam, ali volim da čujem. Pa da proberem, da vidim šta. Čudno je šta nekad možeš, recimo, da čuješ od čoveka, nepismenog čoveka, od čoveka koga smatramo primitivnim ili neobrazovanim, znači od nekog od koga kao ne očekuješ neki sat. Međutim, imaš mnogo ljudi koji su prirodno inteligentni i koji takođe na izgled slučajno kažu nešto mnogo pametno i mnogo duboko. I naći se na mestu da ti neko kaže tako neku pametnu i duboku stvar, takođe nije slučajnost i moglo bi se tumačiti kao dobra kontrola greške. Nije slučajno što sam se baš danas našao tu sa ovim čovekom i čuo ovo. Otvorilo mi je neke nove kanale. A šta bi Mićko, koji ima 15-16 godina, mogao da čuje pametno od Mićka, koji ima sada skoro 60?
Nije skoro, nego 60 puna. Pa to sam dao da ti dam kompliment. Nemoj da me vadiš. Ja volim šesticu na početku. O, znači, koja je skoro 70 godina, u sedmoj deceniji svog života. Kažem, šta bi taj Mićko hteo da čuje od ovog Mićka koji ipak ima neko životno iskustvo? Šta da radi, šta da ne radi? Kojim putevima da kreće? Da sam radio poslove koji nisu u duhu onoga što ja jesam, dakle, sve to, a sve to što jesam, tih više tih interesovanja i zanimanja, nazovimo ih tako, koje imam, ja bi ti sad odgovorio da bih mu rekao: slušaj svoje srce, slušaj svoju intuiciju i ne možeš pogrešiti u životu. Ne mogu ništa ti garantujem da ćeš dobiti, ali nećeš pogrešiti. Međutim, pošto jesam slušao to, ja prosto ne znam šta bih mu rekao. Da mu kažem kreni ranije s tim, možda bih mu rekao nemoj na prava, ali da nisam otišao na ta prava, ne bih sreo tog čoveka. Dakle, vidiš, stvari se dešavaju, ne znam da li bi nešto pametno mogao da mu kažem, a da on tada nije intuitivno uradio i prošao kroz iste te greške, probleme, dileme. Nije bilo nekih kapitalnih nesrećnih slučajeva kroz koje sam prošao, pa da kažem, uf, što bi volao da sam to izbjegao. Mislim da su se stvari dosta prirodno dešavale i neke, naravno, ne bi voleo da sam izbjegao, ali s druge strane, mnogo sam kroz njih naučio. Ništa te ne nauči kao problem. Jer kad ne bi imali problema, ništa ne bi naučili. A sve naučimo rešavajući ih. Tako da, to malog bi verovatno udario po ramenima onako i rekao: guraj ti, udri ti, idi svojim putem i radi to što radiš, nemam šta ti kažem. Ovo je bio Mićko, koji je čitavog svog života išao svojim putem i došao je na mesto gde je sada. Hvala ti puno. Hvala i tebi.